kažem sebi, aj prvo da spustim malo volan, to sada je okej, moj prirodni stativ zvani golf. Sada razmišljam kako da uvedem ovaj klip, šta da kažem, i rekao sam sebi okej. Sad ću kažem, malo mi je falilo da najavim ovaj video i da kažem, ovo će biti video, odnosno vlog od sat vremena. Ali ništa toga. I onda razmišljam, pa što da budem kukavica, što da budem neko ko odustaje. Tako da, ne znam da li je to pametno, ali ovo će biti vlog od sat vremena, ravno 60 minuta. Danas ima dosta dešavanja, danas će biti veoma zanimljiv dan i želim da što više dokumentujem, jer mi je jako bitna i uspomena iz današnjeg dana. Dakle, sada je 9.22, u Novom Sadu sam, idem do lokacije gde treba da se nađem sa Aleksom i njegovim drugarom. E sad, ko je Aleksa? Aleksa je pre svega jedan sjajan momak, živi, radi u Švedskoj, naravno s vremena na vreme dođe kod svojih kući. On je prethodna 3 meseca bio moj klijent, završili smo saradnju, došli smo do onoga što je želeo, tekao neke nove navike vezano za trening ishranu i zgotivili smo se u tom procesu, jer ako niste znali, ja radim sa svojim klijentima video pozive. Mnogo mi je bitno taj kontakt da imam sa njima, da sam tu, da pričamo, da pričamo svim stvarima nevezano za trening ishranu, jer upravo i oni utiču na ceo taj proces. Tako da, zgotivili smo se, sjajan momak, voli da trenira, voli prirodu, voli automobile i u zadnje vreme počeo da snima za YouTube, veoma mu lepo to ide i imamo mnogo zajedničkih tema i zato smo održali kontakt. Takođe, podržao me sa kupovinom mojih majica, dukseva i tako dalje, veoma sam mu zahvalan i takođe želim ja njemu da budem podrška. I evo, dolazi u Novi Sad, za koji minut treba da dođe, to jest možda je došao, ja sam stao ovde pre iza ćoška samo da snimim ovo i družit ćemo se danas i bit će tu Nenad, idemo zajedno na jezero Beli Kamen ili Bešenovo. Tako da ćemo mnogo materijala tamo imati, poneo sam dron, poneo sam GoPro, poneo sam ležaljku, čumur, treba sekiru da uzmemo Nenada neka drva, da kupimo meso i bit će brutalan dan. Da me momak ne čeka ako je došao, idem tamo pa se vidimo i eto, nadam se da ćete uživati u ovom vlogu od sat vremena, potrudit ću što više da snimam, neće biti u 4K, morat ću da smanjim na običan Full HD, kako bi naravno duže i baterija trajala i memorijske kartice. To je to, ljudi, vidimo se uskoro. Opala! O, vidi ga, uživo, gde si, vrate? Gde si, Aleksa? Ja sam Aleksa. Ja sam Sale, snimam neke klipove za YouTube, tako. Ti uživo, ko bi rekao? Kako si? Odlično, ti? Šta ima, kako ti Novi Sad i to? Brate, mnogo dobro na ravnici. Ti sa nekim drugarom, tako? Nije, sam sam došao. Sam si? Niko nije teo pođe sa mnom. Svako ima ovu obavezu, a trebalo, ne znam, prvo ovaj, pa onaj, pa ovaj. Šta je to? Ajde da vidim da snim. Ovo je za GoPro. Za GoPro. GoPro snima GoPro. Da, imaš za mikrofon i za, ne znam, još neke stvari. Brate, ovo je ekstra. Provaćam. A šta je to? I neko piće za tebe. Čivas. Regal. To je dobro nešto. To je dobro, ja to ne pijem. Hvala ti, brate. Sve, sve. Izvoli, ovo ja imam za tebe. O šta, nemoj da zemlji. Ne, brate, to je moj poklon za tebe. Nisam ovo očekivao, iskreno. Nisi zaboravio, nisam očekivao, majke. Nisam, brate, čuvam, brate. Bila ona šampanjac. Moguće, brate, davno je bilo. Kako da ja, mnogo ti hvala, nisam očekivao, majke. Ništa,
Ništa. Vidiš šta sam danas izazvao sebe. Šta? Uff, neće cvijeti. Plan ostaje, trenirat ćemo, lepo ćemo negdje jesti, onako da provedemo dan zajedno. Tako. Top, top. Ovako. Kaži. Da li ću uspjeti... Čeči, Toni, kako je pitanje? Da li je izvodljivo da, iako daily vlogujem, okay, da danas snimim vlog od sat vremena? Kao daily? Da, ali danas samo. Je li imao dovoljno dešavanja? Šta misliš, hoću uspjeti? Mislim da hoćeš, potrudit ćemo se da bude što duže. Hoćeš pomoći da snimam? Hoću. Može, dobro, sigurno, dio. Sigurno. Ništa, brat, vidimo se. Ajde, vidimo se. Ćao. Pišem. Ćao. Makni kameru. Pišem ti ja. Ajde, ovo. Ostavili smo Aleksu da doručkuje, nije doručkuo, pošto je putovo iz Jagodine i ustao je, pa sigurno ide oko 5-6. Ja idem sada do Nenada, pošto ćemo svi ići sa mojim autom. Idem do Nenada da uzem sekiru i sve što je spremio, da ponesemo i potom ćemo da... da dođemo ovdje Nenad i ja i da pokupimo Aleksu koji će da međuvremeno doručkuje i da idemo u tamo ovaj jedan veliki market, da kupimo meso, da kupimo sve što treba. Tako da obožavam ove stvari i to je to. Evo ga, moj čuveni stativ na volanu, stoji. Inače, evo, stigao sam sada kod Nenada da pokupim sve stvari koje nam trebaju i sad sam tražio po torbici objektiv da promenim kako bi nešto snimio sada i sa njim i naišao sam na Philips One Blade. Veoma puno pregleda sam dobio na onom shortcu koji sam izbacio kada sam se obrio sa ovom mašinicom. E sad, mnogo vas griješi, ja sam griješio, to je da ovo nije mašinica, nije trimer, ovo je hibridni uređaj sa kojim možete naravno da se brijete, da trimujete, da skraćujete krajeve. Ja sam zaista prezadovoljan OneBlade-om i ono što stalno koristim i nosim sa sobom, to je ovaj jedan nastavak, dobijete ih 4, ova je dvojka i jednostavno uvijek je tu meni pri ruci. Bukvalno samo upalim i skratim bradu gde god da se nalazim i dalje ga nisam punio. Baterija je fenomenalna, baš me zanima koliko će još trajati. I ono što sam juče tek skontao, to je da može ovaj nastavak naravno da se skine i da se zameni. Možete večno imati ovu mašinicu, samo ovo treba promeniti, ne morate celu mašinicu da kupujete. Dakle, ovo će vam trajati sigurno jedno 4 do 6 mjeseci. Evo u mom slučaju da ja samo skraćujem na svaki par dana, mislim da će duže trajati. Ako me pratite duže, znate da ja veoma, veoma rijetko, skoro pa nikad ne pravim saradnje sa nekim brendovima, jer želim samo da pravim saradnje sa onim brendovima u koje verujem i što ja koristim, naravno, jer vi pratite mene i naravno očekujete od mene da ću vam pružiti tačnu informaciju. Ja koristim Philips i pre nego što smo počeli saradnju, dakle, pa jedno sigurno 2 godine. Ako gledate moje klipove, znate da sam koristio isto njihove mašinice. Zato sam htio ovako da snimim, da vam kažem da zaista sam veoma zadovoljan. I ako želite ovako nešto da kupite, nećete sigurno pogrešiti sa Philips OneBlade-om, znači savršena stvarčica. I ja ću ostaviti link u opisu klipa za sve informacije koje ja nisam spomenuo, tako da možete slobodno kliknuti na taj link i otići i pogledati više informacija. Evo ga, Nenad. Jesi, brate. Ja bio da strikam. Jesi, brate. A snimaš, a? Evo pitanje tebe sad. Ajde. Danas sam odlučio da snimim vlog od 60 minuta. Da li će uspjeti? Šta misliš? Apsolutno. Sigurno, pa sigurno, kako ne. Zašto? Držiš kameru konstantno u ruci, nemoguće je da ne bude toliko materijala, tako da. Taj planinarski dom, baš da vidim kako. Čekaj, idemo gore. Ua, će biti topla voda, vrate, bit ćeš ovdje. I mislim da će sigurno biti ljudi, znaš. Ovo četrka? Boš li vidi lepi pikseli. Da, ali neće upali YouTube. Šans.
Hvala. Find the hole. Sad to. Gde da ga zaglaviš, ja? Šu, ali vruće, brate. Biće baš toplo za kupanje. Super. Znači, voda će biti savršena. Još onako plavkasta. Znači, bolja nego na moru, kontent. Vruće, ovo zastaviti ja, rupu. Kad sam išao za Zrenjanin, tamo ima jedan deo. Ima baš dosta buba, komarac, tako dalje. Bukvalno kao kroz teku šumu prolaziš. I onda, brate, znači, voziš samo bube po šoferšaj, po glavu. Tako da je neko rafal ispalio na mene. Rupa se. Ćao, ja sam Aleksandar. Gledao da završava tvoj klip sa skokurima. Gde, primuliri? Da. Aha, rekao mi baš da. Ja bih da odmah idemo, ajde. Jesi jeo? Jeo sam, imam samo jedan čas unutra. Sazi. Ko si gledaš? To vidiš četvrti. Devet. Uje. Ozmio? Ozmio. 99? 99, da. Pa ti imaš potencijal baš da još napred biješ ihaha. E, mikrofon je dobar kada pričam ovako u njega. Ali kada ode pod vodu i kada ga izvedim iz vode, kao da se malo zamoči, znaš. Tako da mora da ga dunem. Sada idemo u market, prodavnicu, da kupimo hrane, znači pretežno meso, neki ćevapi mogli bi. I neke vode, soka, možda somersbi, neko pivo, nešto. Idemo se opustimo i uzet ćemo neki tost, hleb, nešto tako. Mislim da su ovi dobri jako. Možda. Dosta vas salate. Srpska salata, ako tebi okej, da. Ba i valjde dosta. Ovo je sladak, onaka hleb kao malo, baš je dobro. To je ono kao, da, možda. Pa da, prazan je skroz i unutra led i sve. Ja ću sve staviti, evo. Evo stvara, aj daj mi i iza sebe, jedno po jedno. E, tako. To. Može. Ste spremni, ljudi? Jesmo, kapetan. Sad ću upali klimu. Otvorim prozore i... Snimaj, Nenade, snimaj, treba skupiti 60 minuta materijala. To jest, treba skupiti prvo jedno 200 minuta da bi imao 60 minuta. Samo snimaj, samo mesi. Punimo memorijsku. Mesi, neće ništa škoditi. Mogu si malo staklao, brate.
Ne, brate, pa kad sam bio u Zrenju sinoć, znači, kroz ono polje, znači, kada su mi rapalo palili po sopnici. A, nisam snimio ništa, nisam stisno dugo snima. Jeli, evo ti mikrofon, brate. Šalim se. Ajmo kući. Snimio sam. Evo ti uključiš, uključi ovaj mikrofon. Ne. Ali onda se ne čuje naš Nenad, koji je iza kamera. Evo da snimimo još jednog putnika. Ćao. Ali dimi, ja. Mi smo palit ću klimu. Sad je jako bitan moment, nakon 40 minuta putovanja, pošto je bila mala gužva, da li je otvoreno, da li su... ima ljudi, ima kola. Mislim da sam siguran da bar četvrtina ljudi je gledala moj klip. Ojoj, ima kupača. Kuda si silazi, ide se skroz okolo. Tako? Mi smo išli okolo prošli. Otvori. Sad ću da vidim. Sad ću da vidim samo da li idemo pravo ili... Jel može tamo se prođe? E, ne može od Balgira. Ne može, a? Ne. Hoću imati kamen za rošti. A gdje je ono mjesto gdje ste vi bili? Vi ste preko bili puta, u nekoj šumi tamo. Da, preko puta. Stigli smo. To je to, gasi. Imamo... Sad smo stigli, pazite ljudi, sad smo stigli do jedno 16. minuta. Boga mi, ne bih rekao. Što, manje, a? Kontom da je manje. Kao igrici kad biraš... Da. Treba da mušljeni s peškirom, sa dušekom, znaš što da uhvatiš. Imam stila, ako. Baš dobro iznajem se. Ti budi ono, kako se zove, znaš kao GTA kako vidiš lika. E, tako je, idem za tom, što... Kad šetaš. E, čekaj, aj sad. Evo nas, nosimo znači dron, sekira. Stvarno pištolj ponem? Jeste. Kod tebe, jel? Jeste, kod mene. To je to. Mislim da ću uspjeti. Idemo skroz preko. Ajde, jao. Ajde, ko što snimaš, možda ću ja vrlo. Ja, da. Dalaj, pa to je brak. Onda i ovo što vas gledamo. Dakle, mi ovo ćemo da parma. Alo bre, uzeti si mi sve. Okej, okay. Prošli put kad smo bili, išli smo nuda, do tamo, deska konjica. E sad tamo je neki kamion, bager, i ne može se proći. Pa moramo ovuda. Ne može više obalom da idemo, pa moramo se penjamo malo gore, malo dole. Aj, Nenad pokupio sve stvari. Soldier. Moram da ga sustignem da uzim deo stvari. Ovdje mi jako lijepo djeluje za skokove. Samo što fora onda, ako ovdje ostanemo, bit ćemo direktno na suncu. Pošto je baš jako sunce, pogotovo jer je ovdje, jer su stene ovdje. Evo ga najad gore čak. Tako da, idemo polako, ostalo još malo do odredišta. Samo da se neko ne polomi ovdje, pošto je sad već poprilično visoko. E, ovdje imamo hlad, samo što nije ravno. Da. Jel možeš? Može. Da, samo što je baš strmo. Ti okej noga? Okej, malo bolje. Čuva se, brate, ti si izvrnuo zglob pre par dana. Tako da samo polako. Okej, vraćam kameru. Nenade, ostavi tu frižider. Ako ne ostaviš frižider, svi unfollow Nenada. Šu, brate. Brate, ovo je baš strmo. I staza je onako kriva.
Evo stoji frižider, e. Evo ga, sam mrtav. Ne, mi smo preko išli, vidiš da ima staza preko. Ovaj deo je već. Neverovatno, stigli smo na isto mesto kao prošli put. Popili smo vodu, raspremili se, presvukli se i sad je onaj najlepši trenutak, to je prvi skok, prvi skok. Kad odete na more, taj prvi pogled na more, taj prvi dodir vode, ovde nije slana voda, slatka voda, ali je po meni nešto najlepše, jer je pretoplo, prozirno i lepo, tako da. Sad ću dignem drona da snimim skok prvi, a? Evo, izvoli, brate. Hvala, brate. Snađi se. Gde je gore, gde je dole? Snađi se. Mislim, bolje, možda bolje od njega gledaš. Ok, ovdje ide gore. Lijevo, desno. To je zanimljivo, jeste? Gdje nije zanimljivo, brate, samo mnogo, mnogo izgleda teža nije što je. A kad bi treba smooth snimke napraviš, e, klikni samo ovo, brate. Pa, znači da. Nemoj da juriš ptice. Neću, brate, ja da jurim ptice, ali one jure drugi dron. Tu spio? Jesi. Ono stranu jesam, ima i s ove strane. Aha. Sad konačno imamo drva. Znači da zapuši. Zapuši. To je to. Kreće. Sad ćemo malo da raspalimo vatru. Hvala, dobro. To ladi ovaj. Ladi, ladi. Prije ja, brate, vidim. Mesto fena. Pogledaj kako pali vatru. Evo, ako niste nikad pali dron u vatru, ovako se to radi. To me damo kakak gas na gorom. Gdje da smije? Gdje kako prst. Thank you.
svaka čast. Lijepi moj, lijepi moj. Ajde, koliko mu treba da naduva balon? Napravimo opkladu. Ne balon, nego dušek, Bože. Pa šta znam? Znači sam duva, ali tako? Sam duva. 10 minuta. Ma kakve, još 3 minuta maks. Da snijemo svo vreme da ima dovoljno kontenta. Pri kraju je već. Koliko još, 3 puta da dune i to je to. Ajde, još malo. Puće bok te. Brate, manje od 3 minute. Pa dobre. Minut. Minut i po. A, pristala mi je to. Kaže, može. Ja odam na odmor, ljudi, ne znam za vas. Pivo i važak. Evo, baš pivo skočite. Polako se spusti. Bacit ću ti ja pivo, ajde. Opa! Da li će lijepo ući? Kako se čovjek snašao? Sada ga samo polako baci. Da, sad je tacu bukao. Life hack boy Saša Lazić. Odi pivo. Ovdje jeste. Ne mogu ga izvaditi. Baš za dva. Onda ovdje. Evo ti. Ne pati se. Evo. Nemoj da hrviš. Ostatno baš sve brez. Evo, vidite što je. Opa, e, to je uživanje. Dobro. Nije lako 60 minuta napraviti. Već niš seće. Biće 160 minuta. Ja sam, ljudi, veoma jednostavan čovjek. Ovo što mi se desilo sada, ležim na dušeku na 10 minuta, ispijam pivce, doduše bio ovaj somrzbi koji ima dosta manje alkohola, ali to je za mene bilo tih 10 minuta dosta. Sad idemo sljedeći level. Idemo od dole. Ovo nije, šta je uopšte? Upustili smo, da? Da, držim. Operacija je uspešna, pacijent umre. Pa ništa, uzmi, stegni pesnicu, napravi pljesku neku i to je to. Neka, evo ga ide neko. Dobro, ovi su dobri. Ovi su reprezentativni, ovo nemoj snimati dalje. Uštipci. Uštipci. Šta mi se će skočiti? Pa brate, ne znam da će svi. Kontam da oće čim su dotle došli. Da. Sad im je glupo da odustao, a odustao je jedan. Jedan odustao. Da li će neko da se razbije? Meni je bilo glupo da odustanem, pa makar se razbio. Ne, daleko je, daleko je obala. Moraš baš da se odraziš. To ću ja dobro. Odustao još jedan. Pa bolje na glavu skoči sigurnije. Pa dalje, dalje i čao. Dobro. Evo ako, ljudi, prisustvujemo finalu olimpijade u pucanju iz puce. Samo da napunimo ovaj šanžer. Gađamo limenku ovako. Stavili smo je gore na nas da vidite. Zoomiram, ne vidim gdje je. Ne mogu da skontam gdje je. I svako će imati po 3. U prvoj turi
ko ima najviše ide dalje. Ako dvojica imaju najviše, to je jednako idu dalje. Gađamo odatle, od tih papuča. Aleksa. Ništa. Još jedan. Loše. Sad izletelo, ali sam promašio. Okay. To je prvi ili drugi? Prvi. Vidio ovo, znači vuče na levo. Znači, nisam najgore. Sad sam skonto, vuče malo na levo. Tako da znaš. Ko će da me snima? Ja ću, ajde. E, pa vi ste pucali već, ja ne znam ovaj. O, svi po jednom. Znači, idemo, ajde ovako, nastavljamo dalje. Opa, tako? Ozumirao? Zumirao se. A, zumirao, onda odzumira. Ništa, nastavljamo dalje. Lakše promašiti. Ok, svako puca i dok ne pogodi, i onda brojimo. Ajmo, Aleks, ti si bio prvi. Opa. Ti si na redu. Ja sam na redu, da daži. Ajmo, ajmo, ko će da obori? Za sada je... Prazno, a? E, ajde, ja ću da okrenem ovo. Mogu, a? Možeš, kako ne, izboreće, ako nije već. Taman sam okrenuo kad treba. Okrenuo da gori. Ajmo. Kako se osjećate kad ste u finalu, jer privilegija biti na ovako velikom takmičenju. Jeste, velika mi je čast. Svaka čast, jesi vežbao, koliko vežbao dugo? Vežbao sam otprilike 5 minuta i... 5 minuta. Ja sam mislio jedno 5 godina. Kao... Ne, ne. Ili 15 godina kao mali, mi smo živjeli u šumi i deda me učio, lovili smo, ubijali smo. Ajmo. Prođe levo, malo. Ništa, dok ne još pogodim. Dok ne pogodim, a? Ajde. Moram malo desno, vučeno. Ispala. Možeš na gore da držiš. Da. Iz drugog. Sad znam kako vuče. Aj, sačno. Ajmo, Sale. Znači... Zvuk je ubacio, inače, nije stvarno pogodio. To sam ja editovao. U finalu smo. Da. Boga mi. Ajde. Ajmo sad ovo, ćemo sad malo... Sad ja pa isto, sad... isto ovo. Ajde isto ovo, pa ćemo posle ponoviti malo teže nešto. Imaćemo tri distanci, tako. Ajmo, u finalu je... Oće me danas, bro. Čestitam. Pištolj je vaš. Hvala. Sad gledamo ćevape pa ćemo ponoviti. Ova ide u biceps. I ide u biceps. Ja za triceps to je. Ovo je dobro za trbušnjake, samo olešiš po stomaku i ostanu tragovi. Ajme da idemo, druga tura. Ajde. Pa će biti treća. Evo, prošlo prilike sat i po vremena nakon posljednjeg snimka. Ovdje smo malo odmaramo, chillujemo. Sunce nam polako dolazi, pa ćemo uskoro ići kući. Bliži se 4 sata. Ono što želimo sada da uradimo i zbog čega vlada tišina, to je idemo da skočimo sa one scene koju ste videli malo pre gde su oni momci skakali. Nenad je malo pre skočio, tako? Tako je, sad ću pokušati ponovo za dron, pa za snimati. On je skočio, tako da sad ću ja da pokušam skočim. Bio sam gore, gledao sam iz stene u vodu i deluje baš onako zeznuto, zahtevno. Treba baš dobro da se odrazite i obala je... Isto također ima neki nagib, tako da morate bar jedno metar i pol od obale da skočite. A ta stena je od obale sigurno jedno 3 metra. Tako da oko 4 metra udalje morate skočite, a visina stene je oko 4-5, a? Tako. Vište,
5 metara ima. 5-6, da. Metara, da. Iz daljine odavde kad gledam baš je onako smešno, a kad dođete tamo, ono, morate baš ko majmu da se odrazite. Tako da idemo tamo, dižemo drona. Hvala ti, Aleksa. Pa sad ću ja da budem majmu. A zezas. Ovaj, pa ćemo da vidimo. Evo se neki momci pokušavaju skaču. Na tome će se završiti na pokušavanju. Još niko nije skočio, samo Nenad. Idemo. Sad ćeš da ovdje odmakao. Može. Idemo. Usale, bravo. Bravo, Sale. Sad salto, a? Sale, bravo. E, ja nisam snimio, morat ćeš ponovo. Ovo što? Sam, ja sam znao, vidio sam se odlučio i to je to. Bilo je gotovo. A, snimam. Snimam ja. Ajde, idemo. Sada teško kliza ovo. Thank you.
10 godina. Možemo biti spremni, ajmo. Export, 2. 3. 2, ajde. 7. Evo nas ljudi, odradili smo trening. Uf, snimio sam bukvalno samo trećinu celog treninga. Nenad Ludak je vodio trening i bilo je onako na njegovom stilu i zaista volim da treniram u raznim načinima, posebno način u kojima sam jako slab, kao recimo bodyweight vežbe, i rasturio sam se, bilo mi jednom trenutku muka, ali uspeli smo i Aleksa i ja da pratimo Nenada, ne doduše u kilaži, ali u serijama, broju ponavljanja, bili smo tu. Zaista čovjek je mašina i tačno vidim gde sam slab i gde imam prostora za napredak, i to je, mislim, možda najveća vrlina svakog vežbača, da bude iskren prema sebi, da kaže gde je slab. Ne znam da li je snaga, da li su osnovne vežbe, da li su izolacijene, ili je možda, kao u ovom slučaju, mišićna izdržljivost, što je zaista uvek veoma, veoma korisna i najviše troši kalorija. Tako da, ok, sad ćemo vidjeti da li ćemo nešto jesti, da se dogovorim sa momcima. Dima. Samo da mi ispozivamo za kraj. Napravim dramsku pauzu, što me gledaš čudno? Zato što hoću prikupiti 60 minuta, nije lako, ljudi. Haos. Sad je vreme da se jede, naravno, nešto kvalitetno posle treninga. Ja sam odlučio da jedem pirinač i belo meso. Nenad će da jede oslić i brokoli. A ti ćeš da jedeš skušu i krompir. Ajde da to pokažem. Ovo je brokoli. Moja skuša sad stiže. Da, mogu da zamislim šta je. Šta je? Cezar, tortilje i palačinka. To je najbolje. I palačinka sa Nutellom. A ti će najbolje jesti. Clean, bro. Clean. Malo nakrivo, ali ne veze. Evo nas ljudi, ovdje završamo polako naše druženje, imali smo zaista sjajan dan, šta drugo reći, sjajan dan, ispunjen perfekcija. Ja sam preključe jeo 11.000 kalorija, juče sam se oporavio tu i tamo, i taman danas sa punom snagom smo se družili, išli smo pre svega na jezero, što je ono po meni highlight dana, i lepo se skupali i snimali. Ti si video, pošto video preko klipova, pošto znam da pratiš ove klipove. Da. Kako ti sviđa jezero i jesi zadovoljan? Jesam. Isplatilo što smo išli onako i pešačili, nosili? Da, baš je bilo mnogo bolje nego da smo se motili po gradu. Preporučuš svima da idu tamo? Upam. Samo dođeš na jezero, voda je topla, prelepa. Pošto ti iz Švedske, koja je razlika glavna između Švedske i Srbije? U pitanju klima, pošto ovdje je pakao, ne znam kako je tamo. Pa i tamo je pakao, ali tamo nije tolika vlažnost vazduha. I onda ne isto i toliko... Tamo bude ono i vetra hladno, pa dnevne, da. Bude ti malo prijatnije. Da. Praktično bude slična temperatura u nekim situacijama, ali
dve velike krajnosti budu na lupom. Da, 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 baš tako, tipa tamo je 25-6 stepeni, mnogo toplo. Da, da, da. Baš kao, ne znam, da ću to testiti. Ovaj, kako si ti zadovoljan današnjim danom? Super, ono, najviše je bilo onaj, onaj deo je bio najzanimljivije skakanje sa stene sa 6 metara visine, što ćete vidjeti u klipu, ali prvi put kad sam skočio to nije snimljeno. Da, to nije snimljeno, to je bilo onako ovaj, za svoju dušu. Da, da ti nisi skočio tu, ovaj, ne bi nija kasnije, jer ovaj, imamo mi tu neku, aj kažem, dogovor, ovaj, da ti mene pratiš, ja tebe pratim, ne, to, odnosno to, da se podržamo pre svega, to, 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 kao što si ti mene čuo na Exitu recimo, ovaj, ili u treningu da se pratimo, što je jako dobro. Ovaj. Nekad nismo ni svesni koliko možemo dok nas neko ne pogura, ne pogura ili podsjeti da neko veruje i da, da stvarno iz nekog ugla, stvarno neke stvari možemo da odradimo i znam da i moji klipovi između ostalog pomogu nekome da nešto odrade i ja isto kao i svako ovaj, živo biće greši u tome da ono ocenjuje sebe, da ne veruje u sebe, ali kad, kad smo okruženi pravim ljudima, onda ovaj, odradimo nevjerovatne stvari, makar to bio skok, ono, sa neke... Dobre, nije, to, nije to neka velika visina bila. Nije velika, ali dao ti je snagu. Da. Ti nisi skočio, ja zbog noge skočio. Najviše. Da. Zbog noge. Jer treba jako veliki odraz, a ti imaš već ovaj, ligamente koji su ovaj, u oporavku, tako ja mislim sigurno da bi trebalo ovaj, da budu maksimalno oporavljeni. Sljedeći put kad dođem, skačemo. Da. Ako ti ne dođeš, onda ja dolazim u Švedsku, pozvao si me. Da, eto, da, sad je obećao. To bio, to bio, nisam obećao, ali... Nisi joj dobro, ali... Ovaj, to bio baš dobar vlog da odem u Švedsku, da vidimo kako je tamo i... Ovaj, ne, ne znam puno o Švedskoj, ali ono znam da ima tu malo hladniju klimu, da malo fali recimo sunce, ali da je ono veliki, odnosno visok standard, da je jako lepa priroda, da je sve čisto, uredno, da, čist vazduh, tako da ovaj, što ne. Ovaj, super, ili ima neka, neka zemlja koju bih hteo da posjetiš, a da nije ono, osim Srbije i Švedske gde si ovaj, često? Pa ne znam, išao bi u Australiju. Australija? To mi nekako zvuči gotovo, toplo ovo ono. To pitam zato što ja nemam neku zemlju i neko me pitao i onako u momentu setio se tebe i rekao sam Švedska. Ne znam zašto. Da, da, da. Rekao sam Švedska zato što ono, pričali smo dosta o tome. Tako da sad eto kao ne bude Švedska i neka druga je bila verovatno neka tropska pošto volim, volim leto i volim da je toplo kao što Nenad voli. Tako da, koja je tvoja neka, neka zemlja gdje bih teo da odiš? Ja imam više, više izbora, recimo, nemam pojma, i Amerika, i Španija, i Engleska, i Francuska, aha, i Pariz. A nemaš konkretno neko, neko mesto, neki grad ili neki, neki, nešto specifično za to mesto što bi volio da vidiš? Nemam pojma. Nemaš ono? Nemam pojma, Los Angeles, Miami Beach, nemam pojma, tako da, nešto. Da, Miami Beach, jedna teretana, da, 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 da. Workout napolju, idemo tamo sa ovim amerima da se... Da, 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 s takvičim, da. To, to. Ja ću radim deadlift i radi propadanje, da. To je to. Dobre. Ništa, hvala vam puno momci, ovaj, baš je bio super dan, ovaj, hvala što ste došao. Bili ste sjajni domaćini, da, doći ću opet. Danas smo se upoznali, kao da, da se ono znamo, mogli bi otići bukvalno na letovanje sutra. Lagano. Dakle, dobro, mi smo se već upoznali preko video poziva, pošto ono, tu ja radim sa klijentima i ono, zbližim se sa svima bukvalno i stvorimo neki, ono, neki da, kontakt i to ono, po meni najbitnije ono, u tom mom radu. I, od mene da, svaka preporuka. Hvala da te vidim, se dobra fora mom, mislim. To si ti uradio sve, to je zajedno. Da, da, zajedno. Ništa, ovaj, srećan put, još Jagodinu, pa ćemo se mi vidjeti, važno, čuti. Hvala puno, hvala puno, svakako. Ne, da mi nastavimo se družimo, ti ideš na more, pa kad se, idem, da, pa kad se vratimo, bit će preživljavanje u prirodi. To, da, to, to planiramo, ti ja, da, to planiramo. To ćemo ti ja. Mislim, bit će vjerojatno još da se skupi nas više, znači ono, Igor, Sloba, Srki, ali imamo dogovor ti ja, idemo. I vidjet ćemo da ćemo imati jedan šator i tako sad. Sad pričam što više da napunim minute, ali... Da, kontanja, samo ti udri. Da, kako sam skinuo dobra igricu, brati, kao nešto kao Super Mario, ali... Lupite like, trudim se. Ćao ljudi, snimat će još more. Sad sam negdje na 49. minutu. Da se ga lupi. Da. Dramska pauza, jel?